Škola tenisa je prava prilika da se razvije sportski duh i izgradi zdrav stil života, a dobrobiti tenisa su višestruke. U tom pravcu se i razmišljalo kada je uopšte i počela priča i zamisao o formiranju aktivnosti vezanih za ovaj sport u opštini Žagubica. Inicijativa je potekla od Slađana Milojkovića, a prvi teniski čas za polaznike iz Žagubičke opštine održan je 6. avgusta. Za sada škola broji 10 polaznika, dečaka i devojčica, a svako ko želi da im se pridruži, dobrodošao je. Slučajno to krenulo, ja držim u Petrovcu na Mlavi, već 10 godina držim školu tenisa. Gospodin Slađan je bio jednu sa detetom, dete probalo kod mene i krenuli smo tako priču, on i ja, i on je bio raspoložen da krenemo ovde da radimo, tako da čovek je najzaslužniji za to. Pozveo me sad pred početak avgusta, dogovorili smo se i mi eto, krenuli smo. Imamo oko 10 polaznika, za sad vidjet ćemo, za sad je ovo super. Ja sam prezadovoljan kako ovaj prvi čas ide, tako da, eto, mislim, ja se nadam da će to da ide svojim tokom, kao i u Petrovcu. U Petrovcu je to baš sad postao popularan sport. Što se tiče uzrasta, ja ne preporučujem roditeljima ispod 6 godina da dolaze, zato što to je mogu ja možda i od 4 godine, ali to je već, deca nemaju pažnju, teže raditi s njima i tek od 6. kreću onako baš intenzivno mogu da se uče toj školi, da se uče tenisu, tako da ja ne bih preporučio, a od 6 pa do 99. Mislim, ja imam i veterane tamo sad. Ako ima dovoljno interesenata i starijih, može i ta grupa se pravi. Grupe se pravi otprilike da su 2 godine razlike, može da budu grupi. Ne mogu da budu tipa 3. razred osnovne i 8. razred osnovne. To je malo i zbog motorike, i zbog snage, i zbog svega neizvodljivo. Bitno je da se deca bave sportom. Ja inače sam profesor fizičkog, ja uopšte ne pravim pitanje koji je sport. Ja se bavim ovim sportom, ali bitno je da se bave sportom. Svaki sport koji dođe nov, to je super. Tako da, eto, mi se trudimo da nešto učinimo za ovaj grad. Mi smo krenuli da radimo. Radit ćemo ceo avgust, radit ćemo septembar, oktobar. Verovatno ćemo raditi 3-4 mjeseca pa ćemo vidjeti za zimu da ćemo pravimo pauzu ili ne. Ali, eto, to je to. Mi smo krenuli pa sad nama je plan da decu naučimo da igraju tenis. Koliko je teško naučiti početnika da igra ovo? Jeste teško. Tenis je jedan od najtežih sportova i razne su procene koliko treba. Međutim, ovo što mi radimo nije sad, oni će za godinu dana da proigraju lepo tenis, ali će da nauče da udaraju i forehand i backhand i sve ostale udarce i servis vrlo brzo. Znači, za 2-3 mjeseca ja već očekujem da oni fino i udaraju loptu i da serviraju i da igraju voleje i tako dalje. Lokalno rukovodstvo opštine Žagubica će i ovaj put svoju dobru volju iskazati time što će u svakom smislu dati podršku razvoju tenisa kao jedinstvene sportske discipline, ali i prioriteta koje nosi svaki vid aktivnog razvoja sportskog duha, pogotovo kod dece. Mi smo bili kod potpredsednika opštine, oni su stvarno ljudi hoće da izađu u susret, oni žele da se ovde deca bave sportom i prepoznali su na neki način i bukvalno ono što smo mi pričali, oni su raspoloženi da pomognu koliko treba i koliko mogu. Za sada će trenirati 2 puta sedmično i to će po rečima trenera najverovatnije biti utorkom i četvrtkom u Balon hali od 11 do 13 sati, gde će deca kroz druženje i igru učiti o osnovnim veštinama belog sporta. Upis novih članova je u toku, a zainteresovani mogu da se priključe i prijave na treninzima i tako postanu deo pobedničkog tima.